Pozdrav šlajseri, dobrodošli u još jedan klip na našem kanalu. Na samom početku da vas podsjetim da zapratite kanal Kriger AC, da zapratite Instagram profil kanala Kriger AC Official Welder i da postanete član ko može kanala Kriger AC na YouTube platformi. U današnjem klipu ili cilj današnjeg klipa je nešto što mi na Balkanu volimo da koristimo. I Đorđe i ja smo se dosetili da napravimo klip o tome i da vam kažemo naše mišljenje, a i mišljenje tehnologije što se toga tiče. Kod nas na Balkanu uvek fali nam vremena za nešto. Znači, mi sada radimo nešto, zavarujemo i sada trebali bi, tu gde smo zavarili, da nastavimo sa nečim daljim da radimo ili da zafarbamo. Neko kaže, uzmi kantu vode, proli na to, ohladi zavar, zafarbaj i idemo dalje. Cilj današnjeg klipa je baš to. Naglo hlađenje zavarenih spojeva. Zato vežite se, polećemo. Ispred mene na našem tajper stolu, ili na mom tajper stolu, kako lakše, postoje dve epruvete debljina 3 mm, gde će biti prirodno hlađenje i brzo hlađenje. PB pozicija je u pitanju. U današnjem klipu radimo u MIG-MAG postupku zavarivanja ili postupku 135, gde koristimo tehnički gas C18 ili 82% argona, 18% ugljen dioksida, naravno Messer Technogas, koji je na 10 litara u minuti. Mašinu sa kojom danas radimo je Kempi X5. Znači, nema šta da pričamo, naranđasti ubica. Dodatni materijal je Beller MK8 Ultra debljine 1 mm. Što se tiče zavarivanja, znači amperaža, pošto je uređaj upaljen, neću samo da ga probudim, amperaža je 169, 170 ampera, nije ni bitno, znači sa debljinom žice 1 mm, 10 litara u minuti. Prvo ćemo raditi zavar prirodno hlađenje. Znači, ovdje imamo nekih 200 mm i ja ću 200 mm zavariti na 170 ampera u opciji zavarivanja krugovi. Izmerit ćemo na kraju temperaturu epruvete i ostavit ćemo telefon, pošto u koprodukciji Đorđe može da namesti štopericu, ali zarad snimanja klipa ja moram da znam koliko je vremena prošlo da dođe na tu neku dnevnu sobnu temperaturu koja je sada trenutno napolju, negde oko 20 do 25 stepeni, nije ni bitno, ili je maj mesec u pitanju. Znači, izmerit ćemo temperaturu i ostavit ćemo telefon pored epruvete da vidimo koliko treba da dođe do nekih famoznih 25-30 stepeni, nebitno, do sobne temperature, da mogu ovako da ga uzem u ruku kao i sada. I druga epruveta gde piše, ista pozicija, ista debljina, gde piše brzo hlađenje. Malo pre sam pomenuo, to dosta ljudi rade sa vodom, ali ja da ne bi polivao ovde i unosio vodu, ja sam odlučio da oladim to kompresorom. Znači, kompresorom da hladim i da vidim koliko će mi trebati vremena da ohladim brzo i na kraju klipa ćemo rezimirati šta i kako od ova dva zavarena spoja koja je bolja opcija. Evo šlajseri, uradili smo 200 mm zavara na 170 ampera i ovde piše prirodno hlađenje. Temperatura ovog komada je, evo pogledajte, 215, evo ovde na kraju, tu je najtoplije, 225. I uključujem start štoperice, da vidim koliko će mu trebati vremena da dođe na temperaturu kad možemo da ga uhvatimo rukom. Podsjetit ću još jedan put, 225 stepenije. Naravno, mi ovde sečemo video i čekamo da se totalno komad ohladi. Kad bude ohlađen, onda ćemo nastaviti, a štoperica i dalje radi. Evo ljudi,
Vratili smo se u klip posle reklama, šalim se. 9:57, 8, 9, 10 minuta. Posle 10 minuta da izmerimo eprovetu koliko je. 55, 56, 59 stepeni. Znači još moramo da čekamo. Ja mislim do 15. minuta da će biti prihvatljiva neka temperatura. Imajte u obzir i ovo, da je ovo mala epruveta, da veći komadi koje zavarujete brže se hlade, zato što toplota osnovni materijal odvlači u telo, a male epruvete, one se sporije hlade. Znači, evo na 10:37 smo, moramo da čekamo još. Evo ljudi, posle pauze od 21 minut vidite i 15 sekundi da proverimo temperaturu. Ovde na kraju merimo, pošto je tu završetak zavara i tu je najveća toplota bila. 35,7. Znači, može to još sad da se uzme u ruku i da se drži hladom. Ja ću sada da stopiram. Znači, 21,5 minut je trebalo da se ohladi na 170 ampera, 3 mm lim, 200 mm zavara. Sada ćemo raditi ovaj gde piše brzo hlađenje. Filter neću snimati jer u ovom klipu nije ni bitno kako je zavareno, nego je bitno to hlađenje i ta struktura materijala koju ćemo kasnije da rezimiramo na kraju klipa. Epruvetra prirodno hlađenje koje smo videli ste koliko je trebalo vremena da se komad ohladi, da ga uzmete u ruku, a radili smo ga, on je dostigao temperaturu od 225 stepeni Celzijusa, a vremena za prirodno hlađenje mu je trebalo 21 minut 29 sekundi, minut, zarez 29 sekundi i 5 stotinki. Znači, prirodno ohlađeni zavar dužine 200 mm. Najveća temperatura postignuta 225. Idemo sada na drugu eprovetu da pokažemo brzo hlađenje. Evo drugi komad, brzo hlađenje, znači evo zavareni spoj 200 mm kao i na prirodno hlađenju, da izmerimo temperaturu posle zavarivanja. Tu je, kao i prethodna, oko 225 se vrti. Znači isto kao i kod prvi. Sada, što se tiče, ja sam pomenuo vodu, ali ja neću vodu da ne bi pravio baru ovde, ja ću koristiti vazduh. Ali moram da uključim, izvinite, hladan vazduh iz kompresora, da vidimo da li ćemo brže ohladiti komad. Da proverimo temperaturu. Pogledajte koliko je palo već na 130 i kusur, 140. Progledamo. Pogledajte, na 110. Da vidimo sad. Evo ga na 85. Prošlo je 2 minuta. Da vidimo, na, evo, oko 60.
Evo nas na 5. minutu. 37, 38 stepeni. Znači, ja mislim po mojoj nekoj skromnoj proceni do 6. minuta ćemo ga hladiti i tu ćemo stati. Evo, 6. minut. Nadam se da je ohlađen komad, da možemo da ga uzmemo u ruku. 35 stepeni, da, evo, pogledaj. Da stopiram. 6 minuta, 14 sekundi, ajde 6 minuta i 15 sekundi. Evo, sada brzo hlađenje, znači došli smo do nekih isto. Da, bude približno 225, 230 stepeni, nije ni bitno. Smo postigli temperaturu na kraju zavarivanja od 200 mm, a brzinu, brzom hlađenje za 6 minuta, 14 minuta, 14 sekundi i koliko mu dođe, 7 stotinki. I sad će neko da kaže, pretežno, vlasnici firmi koji imaju zaposlene zavarivače, pa ovo je prava stvar, čovjek mi uradio 200 mm zavara, ohlađeno za 6 minuta i 15 sekundi, sad mogu da ga zafarbam i da idem dalje, znači tu poziciju sam završio. Ali, zašto je razlika ovde veća od 3 puta? Ima svoja opcija. U tehnologiji zavarivanja totalno neispravan zavar je ovaj koji je brzo hlađen. Zašto? Zato što u ovom zavaru golim okom ne možete videti, su se 100% projavile mikronaprsline. Mikronaprsline su prvi pokazatelji slabosti zavarenog spoja, posle određenog vremenskog perioda će popustiti i na kraju će se totalno odvojiti ta dva osnovna materijala posle jednog vremenskog perioda, naravno. Znači, ovaj zavar jesmo brže odradili, jesmo ga brže ohladili, kasnije zaštitili nekim vidom zaštite, a ovaj smo prirodno ostavili. I razlika između prirodno hlađenog i brzo hlađenog je sledeća. Da pojasnimo ova dva problema što smo sada radili. Naprimjer, kad ga brzo hladim, on ima običnu veću tvrdoću, ali manju duktilnost i sklon je pucanju. S druge strane, kad se hladi polako, zavar ima veću duktilnost, a smanjuje se naprezanje i obično otporniji na lom. Znači, izbor zavisi šta vam treba u tom trenutku. Da li vam treba da nešto više drži ili vam treba zbog estetike. Znači, moj savjet i tehnologija zavarivanja kaže da zavarene spojeve nikako ne hladiti ničemu, niti vodom, niti kompresorom, vazduhom, što sam ja danas radio. Znači, opustiti da se same ohlade. To što nam treba i fali vremena, to nam svima treba vremena. Nadam se da vam se svideo klip i nadam se da sam vam pojasnio zašto i šta se dešava ako brzo hladimo zavar, da li mokrim krpama, vodom, vazduhom, nije bitno. Znači, duktilnost je dosta bitna kod zavara koji imaju nosivost. Znači, jer kad ga brzo ohladite, on se okali, postaje krt i može da se polomi ili prekine svakoj sekundi. To bi bilo to za ovaj klip. Do sledećeg nekog viđenja. Pozdrav iz ekipe iz Thor Weldinga. Ćao.